Kako u francuskom možemo da postavimo pitanje da li ili ti interrogation totale? To znači da odgovor na to pitanje može biti isključivo da, ne, možda ili verovatno. A to pitanje u francuskom možemo postaviti na tri različita načina, slično kao i u našem jeziku. Prvi način je ako počnemo upitnim rečima est que, iza kojih slijedi normalan redosled reči, što znači subjekat, predikat, objekat. Važno je znati da iza est que nikada ne stoji inverzija. Da bih bolje ilustrovala, postavit ću ovo jedno te isto pitanje na tri načina. Znači prvi način, est que tu vas à l'école? Jedan detalj, est que čak možemo koristiti i uz druge upitne reči, tada neće značiti da li, ali će uvek uvoditi iza sebe normalan redosled reči, subjekat, predikat, objekat. Drugi način postavljanja pitanja da li je bez ikakve upitne reči, samo stavljanjem zamenice subjekta i glagola u inverziju i dodavanjem povlake između njih. Primjer, na istoj onoj rečenici, vas-tu à l'école? Ako je subjekat imenica, a ne zamenica, ona će biti ponovljena u vidu zamenice. Kao na primjeru, les enfants vont-ils à l'école? A treći način je samo intonacijom. Reči ostaju u istom redosledu kao u izjavnoj rečenici, a intonaciju podignemo na kraju. Ovaj način postavljanja pitanja je najkarakterističniji za govorni jezik. Primjer, tu vas à l'école? Znači sva tri ova pitanja znače isto, ali bismo ih, primjera radi, mogli uporediti sa našim pitanjima da li ideš u školu, ideš li u školu i ideš u školu? Ovo su jednostavni primjeri sa rečenicom u prezentu, ali na isti način se konstruišu i u bilo kom drugom vremenu u francuskom. Treba samo da vam skrenem pažnju na jednu posebnu situaciju koja se događa prilikom inverzije trećeg lica jednine, najčešće pravilnih glagola, i po nekog nepravilnog čije se baš to treće lice završava vokalom. A to je umetnuto t između glagola i subjekta. Pogledajte na primjeru. Rečenicu il parle italien, kada postavimo kao pitanje da li on priča italijanski, opet imamo prvu verziju sa esk, znači est-ce qu'il parle italien? A pogledajte obliku inverziji. Parle-t-il italien? Otkud sad to t? I šta je to? Pitate se. Najjednostavnije bih vam mogla objasniti na ovaj način. S obzirom na činjenicu da u ogromnoj većini slučajeva svako treće lice jednine glagola u mnogim vremenima ima nastavak t ili d, čak i treće lice množine uvek ima ent, znači završava se slovom t, ljudsko uho se naviklo na taj glas t u svakoj inverziji trećeg lica. Kao u primjerima. Est-il? Prend-il? Veut-il? Finis-t-il? Entend-t-il? To t se nekako u govornom jeziku uselilo i u oblike inverzija onih glagola koji uopšte nemaju suglasnik t ili d na kraju. A to su cela prva grupa glagola i neki iz treće, kao što su offrir, ouvrir, aller, avoir i svi glagoli u trećem licu futura gde imaju nastavak a. Primjeri: offre-t-il, ouvre-t-elle, va-t-il, prendra-t-il, viendra-t-elle. I glagol avoir u inverziji, a-t-elle, koji na isti način stavljamo u inverziju kada govorimo u vremenu passé composé, glagola koji koriste avoir. A-t-il pris? I to bi bilo sve što treba da znate o pitanju da li u francuskom.